U pregledu tema o kojima pišu današnje novine pomaže mi ovoga jutra Zoran Milivojević, diplomata. Dobro jutro, dobro nam došli. Hvala na pozivu, dobro jutro i vam. Evo dakle, piše i Dnevna štampa i naše vesti počinju baš tom vešću, to je da će danas Aleksandar Vučić, predsednik Srbije, biti na važnom skupu u Ženevi. Reč je naravno o strateškom dijalogu o Zapadnom Balkanu u organizaciji Svetskog ekonomskog foruma. Međutim, rekao je i najavio da će biti razgovor o svemu, ali i o kosovskom pitanju. Međutim, Priština neće doći na ovaj skup. U isto vreme, kako se navodi u novinama, u Berlinu će govoriti Mike Pompeo i tu će prisustvovati Hašim Tači. Da li je ovo u stvari poruka i da li Albanci pokazuju da ih ne zanima šta misli Evropa? Da, na neki način jeste. Ovaj forum je veoma važan i pokazuje da je Zapadni Balkan sad ponovo u žiži globalne politike i to naročito posle ovih posljednjih odluka Evropskog saveta koje su uzburkale, da tako kažem, evropsku javnost, dakle nedavanje datuma za početak pregovora za Severnu Makedoniju i Albaniju. Tako da vidimo da je Balkan, nažalost, nije dobro, moram da kažem, ali ponovo tema i ponovo su tu velike sile uključene. Ovo što ste vi pomenuli je konkretan pokazatelj. Odluka Hašima Tačija da ode u Berlin da se sretne sa Majklom Pompeom potvrđuje i odranije stav prištinske elite i vlasti da budu direktno orijentisani na Ameriku. S druge strane, i Vašington pokazuje interes da ovde bude direktno uključen preko ovih svojih izaslanika. Poslednji ovde bio Matthew Palmer i on je, bar kad je to u pitanju, bio vrlo jasan da Vašington želi da bude uključen, želi da se to pitanje brzo reši i to na način koji odgovara strateškim interesima Amerike, dakle međusobnim priznanjem. Šta je razlog ovome? Svakako i neuspeh Evropske unije. Da u ovih zadnjih 5 godina u mandatu ove odlazeće administracije učini nešto kako bi se taj kosovski čvor razmrsio. Imali su, ja bih rekao, istorijsku šansu. Ne samo gospođa Mogherini, nego cela ta ekipa. Vodili su te pregovore neuspešno i, nažalost, pokazalo je to dve stvari. Prvo, da Evropska unija nema više tu globalnu težinu. O tome u ostalom govori i francuski predsednik Macron. I s druge strane, da nema mehanizam kojim bi realizovala svoje ciljeve i kojim bi odlučujuće uticala pre svega na prištinske vlasti da se dijalog nastavi, odnosno da se vodi u pravcu koji bi nudio nekakvo rešenje. To je loše iz prostog razloga što je ovaj prostor ipak evropski prostor i što je ipak nadležnost Evrope, da tako kažem, za i ovo pitanje ili sve ovo što se kod nas događa i nije dobro da to uđe, da tako kažem, u ruke velikih sila. Mi znamo iz istorije, uvek kad su velike sile arbitrirale, to se uvek loše odrazilo na nas ovde, male zemlje na ovim prostorima. Tako vidjet ćemo šta će biti u narednom periodu, ali u svakom slučaju sve ovo što sad imamo na sceni, dakle probleme s kojima je suočena i Evropska unija, dileme sa koje je otvorio predsednik Macron upravo juče i to sučeljavanje velikih sila na našem prostoru nas uvodi u jedan period dosta delikatan gde je neophodno biti, ja bih rekao, strpljen, spasen po onoj dobroj narodnoj izreci, voditi nekakvu racionalnu politiku, nikako prst u oko velikima i tražiti načine da realizujemo svoje interese na jedan optimalan način, jednom mudrom, ja bih rekao, racionalnom i spoljnom i unutrašnjom politikom. Kada ste već pomenuli Makrona, onda ćemo odmah da pređemo i na te naslove što se tiče novina. Naravno, to ste i vi sami rekli da je to za vas bila negde juče vest dana. Dakle, za one koji možda ne znaju, da kažemo da je Makron dao dramatičan, kako mnogi nazivaju, intervju u kojem tvrdi da je NATO na samrti, a Evropa na rubu ponora. Da je NATO doživio moždanu smrt, Evropa na rubu ponora. Francuski predsjednik je dao dosta oštre ocene o stanju, ali to je na neki način i nastavak, ja bih rekao, njegovog ispoljavanja ocena o trenutnom stanju, o položaju Evrope, ali uopšte o položaju, ja bih rekao, i globalnih odnosa. Treba podsjetiti da je on još letos, posle sastanka G7 u Biaricu, kome je bio domaćin,
na savjetovanju svojih ambasadora izneo ocenu da se svet promenio, da Evropa više nije u onoj poziciji u kojoj je bila i da treba i Francuska, ali i Evropa da nastoji da nađe svoje mesto u ovim novim globalnim odnosima. On je dosta kritičan prema stanju u Evropi. To je još i prošle godine na samitu u Sofiji Evropska unija Zapadni Balkan rekao, kada je osporio buduću politiku proširenja kao stratešku opciju Evropske unije. Juče je bio, ja bih rekao, čak upotrebit ću možda izraz koji nije dobar, ali brutalno direktan. Vidjeli smo već i reakciju i Berlina i drugih, da Evropa nije više globalni igrač i da je poslednji trenutak da Evropa pokuša da nađe sebe. Bio je vrlo kritičan i prema transatlantskim odnosima, prema ulozi Amerike u ovom trenutku, a to na neki način i potvrđuje i ovo naše pitanje o kome smo malo pre govorili, dakle o kosovsko pitanje, uključenje Amerike, odsustvo Evropske unije, odsustvo mehanizama da Evropska unija zaista zadrži, ja bih rekao, dinamiku i primat u ovome, pokazuje da je on ipak u nečemu pravu. Znate, evo, Brexit kako ide i kako se to razvija, sve unutrašnje tenzije u samoj Evropskoj uniji i na institucionalnom i političkom planu pokazuje jednu potrebu da Evropska unija zaista u novom mandatu definiše jednu svoju, ja bih rekao, generalnu platformu, dakle ne samo spoljno političku, ono što nas interesuje i da se izjasni o politici proširenja, nego i na unutrašnjem planu da se konsoliduje i da pokuša da se vrati na globalnu scenu. Za nas bi to bilo izuzetno važno iz prostog razloga što se to nas direktno tiče ovde na ovim prostorima, da prosto ti globalni odnosi se ne prenesu na nas, a bez aktivnog učešća Evrope i bez onih mogućnosti da realizujemo naše strateške ciljeve, a to je mir, stabilnost u Evropi, razvoj i tako dalje. Kada smo opet kod kosovskog pitanja, evo dakle naslov u novinama, ukidam takse kad Srbija popusti. Inače, danas je tačno godinu dana od uvođenja taksi na srpsku robu. Ovo je izjavio Albin Kurti, lider samoopredeljenja i budući premijer, kako novine navode, takozvane države Kosovo. I sami ste u ranijim vašim izjavama govorili da Nemačka igra, da Amerika igra ključnu ulogu u rešavanju ovog pitanja i da jedino ona može da sugeriše u stvari Prištini da ukine ove takse. Pa sad se vidi i to je do kraja jasno, u ostalom to ne spore ni ovi u Prištini, čak ni ovi novi, da su oni direktno upućeni na Ameriku i da od Amerike očekuju da ono igra odlučujuću ulogu. U ostalom, Amerika je i rodonačelnik, da tako kažem, ove samoproglašene nezavisnosti i treba očekivati da će to tako i biti. Međutim, da se vratimo na Kurtija, sve ovo što govori, prekjuče je dao jedan intervju, sve to nas nekako upućuje na zaključak da nema spremnosti za dijalog kod njega. On govori o nekakvom reciprocitetu, znate. Mislim, ali sve što govori polazi od platforme koja je za nas neprihvatljiva, a to je priznanje i ništa više. Dakle, i kad govori o reciprocitetu, suština je da na taj način se demonstrira državnost Kosova. Kad govori i o, recimo, skidanju taksi, govori o tome da treba robe da idu prema Srbiji, ali kao robe nezavisno Kosova i tako dalje. Dakle, sve to, bojim se, da nas ne približava dijalogu, bar kad je Kurti u pitanju. E sad ćemo testirati Ameriku, vidjet ćemo da li Amerika zaista ima interes da se taj dijalog deblokira. Svi ovi zaslanici i ovaj posljednji koji je ovde bio, Matthew Palmer, nas je bar u Beogradu uverio da otprilike možemo očekivati deblokadu, što bi značilo da je Amerika učinila odlučujuće prema Prištini prvo da se formira nova vlada i drugo da ta vlada ukine takse, što je prvi uslov da se dijalog deblokira kada je reč o srpskoj strani. Ja mislim da srpska strana nikako neće prihvatiti da se dijalog deblokira suprotno interesima Srbije i na način koji ne bi omogućio da se razgovara konstruktivno i u pravcu nekakvog kompromisa koji bi zadovoljio i naše državne i nacionalne interese. Kada kažete sada dakle, da se razgovara i kompromisno, to izjavljuje i srpska strana, dakle da jeste za razgovor i za kompromis, ali ne po cenu poniženja
poniženje. Šta bi onda za Srbiju mogao biti kompromis da nije poniženje? Pa vidite, mislim, prva stvar, šta bi moglo da bude kompromis, to još ne znamo. Ali šta bi mogla da bude platforma za razgovor, to je da se ne može razgovarati na platformi maksimalističkih ciljeva na čemu insistira prištinska strana. Dakle, priznanje i ništa više. U najmanju ruku moramo da se vratimo unazad, da vidimo šta je ostalo iza nas što nije rešeno, da vidimo šta je sa briselskim dijalogom, da vidimo šta je sa obavezama Prištine vezano za to, da vidimo, mislim, na kojoj osnovi ćemo uopšte u buduće razgovarati. Neprihvatljivo je da mi sad, ako se naravno skinu takse i ako sednemo za sto, da odmah razgovaramo o priznanju i da razgovaramo o modalitetima kako do toga doći. Prema tome, za srpsku stranu je jedino prihvatljivo da se vratimo nazad, da vidimo šta je iza nas ostalo i da prištinska strana sve svoje obaveze izvrši koje su ostale iza nas i da onda vidimo šta bi mogao da bude kompromis. Ja mislim da u ovakvim okolnostima, sa ovakvim nastupom Kurtija i sa ovakvom pozicijom je teško sada razgovarati o nekakvoj vrsti kompromisa i uopšte projektovati šta bi to mogao biti kompromis. Mi nismo isticali nikakve maksimalističke zahteve u ovom trenutku, jedino da sednemo, da razgovaramo i po principu da ne može jedna strana da dobije sve, a druga ništa. Mislim, to je nekakav princip koji bi mogao da bude polazna pozicija i on je sam po sebi već nekompromisan kada smo mi u pitanju. Prema tome, evo, vidjet ćemo, ali opet ponavljam, ovo što nam Kurti poručuje, to je dalje od nastavka dijaloga nego što smo možda očekivali sad kad je ovdje bio Matthew Palmer i kad nas je otprilike pokušao da uveri da se može očekivati nastavak dijaloga čim se formira nova vlada i čim ona ukine takse. Listamo štampu dalje. Dakle, naslov u novinama da su Hrvati u panici zbog Vučićevog dolaska ovih dana u Hrvatskoj, to sve zbog Vučića. Naime, u Zagrebu od 19. do 21. novembra održava se Kongres Evropske narodne partije. Hrvatska javnost najviše je uzburkala dilema da li će predsjednik Srbije obratiti se u Hrvatskom saboru. Umeđu vremenu poslove vesti na Twitteru se oglasila i Jadranka Kosor, koja je napisala, sada ću da citiram, dakle, da Vučić nema šta da radi u Republici Hrvatskoj. S druge strane, Plenković kaže Vučić ima pravo da dođe u Zagreb zato što je pozvan na ovaj kongres. Kako tumačite, da kažemo, ovu sad retoriku koja dolazi iz Hrvatske u ovom trenutku? Pa ja mislim da je premijer Plenković racionalan političar i treba uvažiti ovaj njegov stav. To je prvo. Drugo, radi se o jednom međunarodnom skupu kome je Hrvatska domaćin. Prema tome nije to bilateralna poseta, nego on ide na jedan skup gde Srbija ima svoju jednu poziciju, ima čak i najbolju poziciju od svih zemalja nečlanica Evropske unije u ovoj asocijaciji narodnjačkih stranaka. I to je sigurno prilika prvo da Srpska napredna stranka, koja je u stvari tamo u statusu posmatrača, osnaži svoju poziciju, ali onda i da predsjednik Vučić iznese stavove Srbije. Ja mislim da je to više nego aktuelno i interesantno upravo za ove narodnjačke stranke koje su vodeće u Evropskoj uniji. Prema tome, to što kaže gospođa Kosor pokazuje, ja bih rekao, svu suštinu i težinu naših odnosa sa Hrvatskom i pokazuje koliko je to kod njih, ja bih rekao, na neki način i to antisrpstvo još uvek dominantno i videli smo na nekim primjerima u posljednje vreme oko Vukovara, oko pitanja ćirilice, statuta grada i tako dalje. Prema tome, ja bih rekao, postoji jedna odgovornost u hrvatskoj političkoj eliti, kad to kaže, imam u vidu da je gospođa Kosor isto iz blisko ovoj stranci koja je vladajuća, da ipak tu svoju političku strategiju prema odnosima sa Srbijom privede nekoj realnosti i stvori uslove za jedan dijalog. Mislim da su nam potrebni ti srpsko-hrvatski odnosi na jednoj normalnoj platformi. Mi smo ipak susedi, dosta toga zavisi od tih odnosa. Dosta toga zavisi od tih odnosa i kada je reč o Bosni i Hercegovini i bilo bi jako dobro da se taj dijalog nastavi. Ovo je prilika. Ja mislim da će se i danas u Ženevi predsjednik Vučić sresti sa premijerom Plenkovićem i verujem da će taj dijalog prevazići ovo što smo sada čuli i ove poruke koje ne idu u prilog, rekao bih, jednog dijaloga, a koji je s druge strane neophodan.